dobro to ide. Elica još uvek ne uspeva da pogodi, da nabaci ovaj frizbi, ali evo, ne odustaje ona, ne vidi joj se bolna grimasa na licu, pokušavaće, daće sve od sebe i to je pravi sportista, pravi mali vojnik. Sanja još uvek ima barem 2 puta da gađa, da obori sve figurice. Ukoliko stigne Elicu, baš je veliku prednost nadoknadila i da vidimo sada. I evo, Sanja je stigla Elicu i sada gađa za pobedu. Neverovatno. Sad je to baš velika prednost i pogađa. Neverovatno. Ovo je ubedljivo najveći comeback koji smo do sada videli na eksatlonu. Nadam se timski da se držimo snaga, da nastavimo ili da napravimo neki preokret da bude pobeda na naša strana.